Pokazat ću vam kako da očistite MAF senzor na BMW F30. Ovo je BMW sa motorom N47T. Ovo T znači da je motor ima tehničku modifikaciju. Dakle, MAF senzor se nalazi ovde. Prvo ćemo skinuti zaštitni poklopac motora, da bi lakše pristupio senzoru. Sljedeće što radimo, otkačit ću ovaj kabel iz žabica, da mi ne bi smetao kad budem odšrafljivao senzor. Da bi pristupili skidanju MAF senzora, moramo skinuti električni kontakt. Pritisnite ovaj deo ovde i vucite kontakt. Evo ovako. I vučete ga kod gore. Evo ga. Raskračili smo kontakt. Stavljamo ga sa strane. I sada ćemo odvrnuti ova dva šrafa. Ovaj ovde. I ovaj šraf ovde. Za odšrafljivanje ta dva šrafa potreban mi je Torex 20 i Gedora sa ovim nastavkom da bi mogao da priđem lakše donjem šrafu. Budite pažljivi da vam šraf ne bi upao u motorni prostor. Nemojte dodirivati delove MAF senzora rukom, krpom ili nekim alatom. Delovi senzora su izuzetno osetljivi. Za čišćenje senzora koristite specijalizovani sprej za čišćenje MAF senzora ili, ako nemate njega, ja ću koristiti sprej za čišćenje električnih kontakata, ali ono što je bitno je koristite sprej koji ne ostavlja tragove, znači no residue sprej. Nikako nemojte koristiti sprej VD40 sprej ili neki odmašćivač ili bilo koji drugi sprej koji ostavlja masne tragove, uljne tragove ili uopšte bilo kakve tragove iza sebe. Treba nam sprej koji brzo isparava i ne ostavlja tragove. MAF senzor čistite u kratkim mlazevima, a mlaznica spreja neka bude odaljena 10 do 15 cm. Nikako nemojte približavati blizu jer možete oštetiti senzor. Pre vraćanja senzora, senzor se mora kompletno i dobro osušiti da ne bi došlo do kratkog spoja. Ostavit ću senzor da se osuši 15-20 minuta kompletno. I sada vraćamo senzor nazad.
Vraćamo kontakt. I naš auto je spreman za vožnju.